Zlatonja, Muje, Hrvačića. Stigao u park Areni. Pauć poslije, pauć poslije. Moj. Evo svoj ću, samo... Evo. Dobro. Fura, ne. Eto. Hojmo, hojmo. A nema ni 800 kila. 785. Je štapa bez ičega. Ko je ovo dresiran? Ljepše ga nema, sad ostalo, bit ćemo na godinu mašću. Ajmo, hoj, hoj, hoj. Drugi je Lenko, i on je u sedmoj godini počeo to. Pa zar nisi rekao da je na prodaju je? Jel, da nisi rekao da je na prodaju? Ko? Teško. Bio je nekad, jel? Samo da ovako vrijeme hoće ostati ovo dana. Kod Jospa Biletića, park Arena, 30.12. A šta ovo sve na koji je ovo jezik piše, Bog te vi? Neki komentari. Ne, ja imam mene komentara. Pa gdje će biti, ima nešto dole Slovako. Vidi, nis ga nija hranio, mujo, dragi. Vlada nije bo, skupo žito. Hoj, hoj. Hoj. Vidiš ti kako se ovo ponaša kad je glada. Ma neće se ni zaroviti. A? Neće ni zaroviti se. Zlatonja stigao u park Arenu.